Evo, Jano, šta piše ovde? U onom pravcu, ptice kojot, vuk, leopard, ris, puma, jago, tigar. Gde ćemo, na koju ćemo stranu? Pa možemo tu gde su majmoni, pošto su napolje. A vidiš kako je hladno, mislim da su svi ostali. Evo je. Majmuniću, majmuniću. Jao, što su lepi. Koje su to vrste? Ja sam u kineskom horoskopu majmun. Gde ste rođaci? Da. Ovaj lav ovde pozira i baš kod njega ću da vas upoznam sa direktorom ovog stvarno lepog zoološkog vrta u Jagodini. Vlado, dobar dan. Dobro. Kako ste? Dobro, kako ste vi? Koliko imate životinja? Pa mi imamo oko 600 krupnih primjeraka, inače 80 životinskih vrsta, ne računajući neke sitnije ptice, ribe i gmizavce. Šta je najatraktivnije za posetioca? Pa znate šta, videli ste verovatno Jovanču, tigrave, žirafa, najpoznatija žirafa na svetu, Jovanča, nešto od majmuna. Micić? Ne, nije Micić, ovo je Jovanča iz Jagodinskog zoološkog vrta. A koliko dugo ste bio ovde direktor? Pa ja radim u zoološkom vrtu 11 godina. Znači, zoološki vrt postoji od 2006. godine, 10. jula je osnovan. Osnovao ga je Dragan Marković Palma sa Vukom Bojevićem. Inače, Beogradski zoološki vrt nam je poklonio većinu životinja i eto, radimo već 11 godina. Ajmo malo da pogledamo šta ima još. Ajde, ja hoću da se upoznam s mojim tigrom Lukom, koga sam ručno odhranio. On je moj ljubimac, inače ljubimac svih zaposlenih. Njega je majka odbacila kad je bio mali, nije imala mleka, tačnije, pa smo ga mi ručno hranili. Ja sam 2 meseca s njim proveo. Ne mogu da verujem. To je bengalski tigar, njemu su inače otac Saj i Nataša, oni tigrovi dole u rupi koje ste snimili. Vlado, ulepšali ste mi dan. Ovo nisam očekivala uopšte. Znači, nemojte ovo pokušavati kad dođete u zoološki vrt bilo gde u svetu. Ali ne morate da idete mnogo daleko. Beograd ima stvarno divan zoološki vrt, ali i ovo u Jagodini me je stvarno impresioniralo. Vlado, sila ste!